U današnjoj epizodi neovlašćene provere polovnjaka otkriću vam zaista šta za mene predstavlja Honda. A? Malo dramaturgije, brate. Preko 10 godina sam se bavio borilačkim veštinama, zapravo trenirao sam jednu vrstu karatea, ta škola se zove Kyokushinkai, ko je čuo, zna o čemu pričam. Odjednom u tom mladalačkom delu, u tom odrastanju uz Bushido, Miyamoto Musashija, stvorila se nenormalna ljubav prema Japanu. Filmovi, anime, sve što je moglo da postoji da ima veze sa Japanom, moralo je da se ekstremno voli, više nego ovo naše domaće, ali to je jednostavno ciklus i prolaziš kroz to. Ali kako odrastaš, neke stvari zadržavaš. I sad, ja sam odabrao da zadržim sve ono što u meni budi najlepša osjećanja. Honda je jedno od tih osjećanja. Zašto? Imao sam priliku da, kao i većina nas iz generacije 90-ih, da se upoznam sa Sony PlayStationom, da se upoznam sa Need for Speedom, da se upoznam sa bilo kojom igricom od tih. Filmovi, razno razne stvari, a odjednom se onda dešava da sve se stapa kao u levak u jednu ljubav. Ljubav prema automobilu marke Honda. Kroz ceo taj fazon ljubavi prema Japanu dešava se jedan Brazilac koji se zove Ayrton Senna i koji sa Hondom pravi čudesa. I odjednom sve stapa se u samo jednu tačku koja je Honda. Ne sviđa mi se Nissan, ne Tono 200SX300, ne Mazda, ne ništa. Ne Toyota, ne daj Bože, ne Supra, ništa. Odjednom ja dobijam enormnu ljubav prema Hondi i maštam o tome da imam jednu, pored naravno Golfa 2 GTI-a, naravno zato što sam bipolarna ličnost, pored naravno Alfa Romeo Montreala, naravno, pored Porschea kojeg bi voleo i BMW-a M3, naravno, nemoj ograničavati svoju ljubav kad su bar automobili u pitanju. E, sam ovo dobro rekao, Luis? Ovo je bilo, znaš, backstage se slaže. Ali to je za mokasina... Da, Brown mokasina, ko zna o čemu pričamo, Brown mokasina i bele čarape i on u onom crna ona, kao žaket onaj crni, kao dobar dan. Šta, treba se provoza ovaj auto da se testira, o čemu se radi, važi, ajde da se vratim na našu Hondu EP3 i da počnem priču o današnjem polovnjaku. Automobil 2001. godište, dosta ljudi koji su ljubitelji ovog automobila i Honda generalno znaju već unapred šta ću sve ispričati i kako ću ga nahvaliti i kako ću, na primjer, reći da su mehaničari koji održavaju Hondu zapravo jedini mehaničari koji imaju slobodno vreme. E, me kapiraš? Jedini mehaničari koji... Šta on, druže, menja svećice, mali servis i to je to po pitanju održavanja. Naravno, možete da sahranite ovaj automobil, možete da ga upropastite, možete da uradite šta god, ali ne možete da kažete da je Type R loš, da je K20 loš, da bilo šta možeš da kažeš loše o ovom automobilu. Automobil koji može da ide i bez ulja i bez antifriza, mane koje mogu da mu navedem, jesu mane isključivo vezane za neodgovornog vozača. Kako po pitanju održavanja, tako po pitanju vožnje. Nisi stisnuo kvačilo, promašio si, naoštrio si sinhron, neće, krči, penješ se na ivičnjake, mada Japanci imaju daleko kvalitetnije vešanje u odnosu na Evropljane, pa i sami majstori koji rade japanska vozila kažu da ne menjaju toliko ni spone, kugle, stabilizatore itd. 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 Generacije Honda Civic posle ove nisu baš isto kao ova. Ovo je posljednja Honda Civic za koju možemo da kažemo da jeste, koristim taj termin kao katana je, ali stvarno po izgledu izgleda prijatno. Kao i bilo koji Japanac,
mamicu mu poljubim. A on zapravo jako opak i oštar. Jedan od hot hatcheva koji je otvorio celu priču sa 200 konja hot hatcha, 200 plus konja, od 0 do 100 za manje od 6 sekundi. Imajte u vidu da je 200 konja u momentu 2001. godine izgledalo brutalno. Izgleda i dan danas, realno, ako bi ovaj 2.0 motor uporedio sa nekim EcoBoostom ili nekim Volkswagenovim ili bilo kojim 1.0 turbo punjenim motorom. Vidi ovo, VTEC. Znači, tehnologija ispred svih. Sam izumitelj Honda je čovek koji je prvo počeo sa motociklima. Mnogo sam se interesovao, ali danas ne mogu da odvojim dovoljno vremena da vam ispričam koliko zapravo predanosti postoji u japanskoj kulturi i koliko zapravo su oni u Hondi odlučili da ne da mora da izvrši harikiri ako zakasni voz, ali ima da ga naprave da bude dobar, pa šta god da se dešava. Bilo je naravno nekih ispada sa dizelima jer oni su šurovali sa Evropljanima, jedni drugima tu nešto prebacuju. Ja znam da su Hondini dizeli dobri i često nisam baš govorio lepe stvari o dizelima i neki ljudi su komentarisali kao Mirko, treba si da kažeš da su dizeli mogu da pređu 1.6, može ovo, može ono. Slažem se, ali nekako kada pričam o Hondi, pričam isključivo o atmosfercu. Čak i one konverzije sa turbom deluju malo kao jeres, jer i ovo što je ispod haube, sad ću da je podignem dok pričam, je nerealna stvar. Automobil je prešao preko 100.000 km pravih. Vidi ovo. Sef. Uprkos tome, ovaj automobil trenutno ima vozača koji, pazi sad ovo, se bavi zanatom. Gipsarijom. Znači, čovjek je gipsar i realno, ajde da uključimo stereotip, on zaslužuje Passata BP tipa, ali ne, on vozi Hondu EP3, što znači da on nije gipsar, on je umetnik, druže. Veliki pozdrav za njega ovim putem što nam je omogućio da ovako lep primjerak Honde predstavimo vama. E sad, kada pričamo generalno o ovom automobilu, on izvorno imao nekih 193-4 konjske snage i tako to, ali trenutno nema. Kada budem digao haubu, vidjet ćete o čemu se radi. Restyling verzije su verzije u kojim je izmenjeno dosta stvari, sedišta retrovizora, tapacirunga, ali dođi vam. Ali ovo je suština cele priče. Ne samo da je suština cele priče. Ovo je najlepši, najseksipilniji deo Honde. Ne interesuje me uopšte koja je estetika, da li je oštar ili ne, kao što sam pričao. Ne interesuje me koliko je dobra, a dobra je pozicija sedenja i ručice menjača i upravljivost i leži kao pegla. Ne interesuje me ništa. Ovo je jedan od motora koji predstavljaju savršenstvo mehanike. A ja sam automehaničar. Ja se ložim na ovo. Podjednako jako koliko se Tarantino loži na stopala. Kažu da ako staviš plin u Hondu, dođu jakuze i seku ti sve četiri gume, umjesto naravno onih drugih stvari koje jakuze volno je da seku. Kažu da svaki put kada neko uporedi Hondu sa drugim hot hatchevima kao što su Golf 5 GTI, Megane RS ili Ford Focus RS, jedan Japanac izvrši harikiri. Svakakve stvari se pričaju, ali ono što mene interesuje i ono što želim da podelim sa vama jeste da je ovo neovlašćena provera polovnjaka i da ovakvi automobili ne samo da su potcenjeni, nego ovakvim automobilima ne može da parira većina današnjih atmosferskih benzinaca, bez obzira na potrošnju, na cenu održavanja, na bilo šta. Track day-evi po Evropi, bilo kakve modifikacije koje ljudi rade zato što im nije dosta
I kapiram, to nije ti dosta, znaš. Želiš da ispitaš koji je maksimum mog motora, ali džabe se trudiš, druže. Džabe se trudiš. K20 je jedan agregat koji, znaš, nekad mi bude jako teško kad me pitaju, e, kao šta misliš, Mirko, Volkswagenovom 2.0 benzincu FSI, šta misliš o Renaultovom 2.0 16 ventila? Uf. Naravno, ne možeš u životu dobiti sve i uklopiti da... Čekaj. Pa Roki, zar ne stavljaju ljudi Hondine motore, brate, u BMW-a? Stavljaju. Uf, to mi je malo jeres, znaš. U Golfa? Uf, zašto to? Dobro, ovako estetski kad pogledam, nije mi baš prelep. Oni se hvale time što ovaj prelaz, kao, znaš, ima nadimak bombona, jel tako, Leki? Bombona. Šta? Patika, jer leži, lepi se za asfalt. I tako, jaje i raznorazne neke nadimke, a zapravo meni je estetika ovdje najmanje bitna stvar i moram otvoreno to da kažem. Savršenstvo mehanike kao ovo je stvar na koju ja jednostavno dobijem ekstazu. Ajde da pričamo sad o svemu tome i da pričamo o tome da na sve to može još bolje. Kažu da postoji određeni moment koji je gledao film Ford vs. Ferrari na 7000 obrtaja kad se dešava kompletno ludilo u vama samima i simbiozi sa agregatom. Ovaj auto se vrti na 8500 obrtaja i to nije bilo dovoljno vlasniku, već je uradio sljedeće. Pazi, moram da uzmem spisak da pročitam. Kaže ovako, ja preko šta si dodatno radio? Zapravo, Lekić uzimao spisak, ja sam pio kafu. Jer kad sam vidio da će to biti dugačak spisak, Lekas je preuzeo posao. Dorade, Hondata kompjuter mapiran. Pali check engine lampicu u momentu kada ulazi u blokadu da bi faktički kao shift light prebacio u drugu brzinu. I to je jedini moment kada ovaj auto pali check engine lampicu. Zli jezici, to idemo dalje. Kaže dalje. AFR, satovi sa sondom za kontrolu smeše, nova speed, koske napred pozadi, Powerflex, svi silen blokovi i nosači, fabričke NK i felne 17-tice, RRC usisna grana, Tegiva klapna gasa FIS70, znači guta, dobro. Izmenjen usis, spušten ubranik ispod levog fara, veće Disney pumpa u rezervoaru, 421 Tegiva izduvna grana plus HKS, kompletna linija sa zadnjim loncem, sa izvađenim DB killerom, 260 km na čas, dobro, to ćemo preskočiti. VTEC od 4500 obrtaja, vrti se na 8500 pune snage, nezavisno vešanje, 300 mm diskovi, fabričke kadice, kišobran, menjač, kombi stil, da druže. Nije mu bilo dosta što ovaj auto u fabričkom izdanju predstavlja savršenstvo automobilske industrije i onoga što nam dolazi sa istoka, a da to nije Tom Cruise koji dođe u Japan pa bude veći samuraj od svih samuraja za 3 mjeseca. Znaš šta, i njega mi je više pun kofer, ali nebitno. Ajde sada pričamo, pošto je sve ovo vlasnik dodao na sam automobil, koštalo je. Možda kad skupimo sve, košta više nego sama Honda, kao i većina ovih stvari koje, automobila koje mi nazivamo shitboxom ili ne možeš ni tako da ih karakterišeš, ali kao auto košta 2 soma na oglasu, što ne bi upucao 5000 evra na njega? Nema veze što opet nemam klimu, imam non stop neke tu začkoljice. To je, druže, opsesija koja nema leka. Često mi dolaze pitanja kao auto, momci uglavnom pitaju, jer realno devojaka na ovom kanalu nema, fazon, ja mislim da je po analitici 96% muškarci, a 4% žene. Znači, kobasicijada kod neovlašćenog, svakodnevna. I realno pišete poruke u 2, 3, 4 ujutro, to mi je neshvatljivo, o kolima. Znači, bolesni smo svi zajedno. Uglavnom, ljudi često ovdje kod nas, mladi momci, biraju kada traže neki momački auto, ovo ono, to su neki izbori Alfa 147, 1.9 JTD, Audi A3 2.0 TDI ili eventualno, ako si onako abstraktan,
tražiš nekog Francuza, da li je Megan Kačket, užas, ili neki 307, 308, tako nešto, da imaš za neku vožnju po gradu. Ovaj automobil se ne uklapa u te želje. Automobil košta kao 3 Alfa 147, možda čak i 3 Audi A3, dobra, ajde, 2. Ali svakako kao 4 Renaulta ili 4 Peugeota, to definitivno. Cena mu je od 8 do 10, pa čak i 12.000 evra. Ko će izdvojiti toliko love za ovaj automobil? Ne znam, ali znam da postoje takvi ljudi i da ih pitate zašto, kako i zbog čega. On kaže jednostavno 8, na primjer, 1000 evra za auto iz 2001. Sasvim okej da kupim, iako za, recimo, te pare može čak da kupi, ili za 9000 evra može da kupi Range Rovera nekog, može da sebi obezbedi neku gospodsku vožnju. Ne, on hoće tu uličnu patiku, taj automobil u koji će još para spucati i nalaziti se uveče na pumpi sa svojim ortacima, piti kafu i pričati priče koje su isključivo vezane o tim automobilima. Dobro. Dosta loženja na Hondu. Ajde da pričamo o cenama. Pričali smo o čestim kvarovima koje realno i nema, osim nekih stvari oko menjača. Pričali smo o istorijatu, pričali smo o Hondi, pričali smo o svemu. Ajde da pričamo sad o nekim konkretnim stvarima vezane za ovaj automobil i vezane za održavanje istog. Znaš na što mi podsjeća sad ovako? Na Ghost in Shell, brate. Definitivno. Kada pričamo o održavanju, šta je najbitnija stavka svih motora koji su na lanac? Redovna zamena ulja, filtera za ulje, ne štedeti na tome, iako mali servis može da ti izađe 30 evra. Bez obzira na to, moj savjet je da koristite najkvalitetnije delove na ovim automobilima za koje ste odvojili 8-9 hiljada evra za auto iz 2001. Znate već i sami o čemu pričam, znači kvalitetno ulje, pusti priču na 30.000, ma menjaj na 10.000 km. Ma ja bih menjao svakih nedelju dana ulje, da imam ono, samo tu slobodu i love i vremena, pa kao nešto tu radim. Ali većina vas i zna o čemu pričam. Da, položaj sedenja, ima dosta onih klipova na YouTube-u gde, ovo ću pre cena morati samo da kažem, money shift, prva, druga, prva, dešava se nekad ljudima na trkama ubrzanja, kao i da pretegnu ručnu pa da ne mogu da je spuste. Veliki servis na ovom automobilu ne postoji kao ni kod BMW-a kad pričamo o modelima motora, agregata koji su na lanac, ali ono što svakako postoji jeste zamena peka kaiša koji pogoni agregate i pumpe za vodu. Određene Honde, Hondini modeli pređu po 170.000 km bez ikakvog defekta pumpe za vodu. To mi je totalno nestvarno, imajući u vidu da se pumpa od momenta kad upalite automobil, okreće i vrti na mnogo obrtaja i da se apsolutno ništa ne dešava. Generalno, kada je motor na lanac i da ti pukne peka kaiš, ne može da se zamota oko zupčastog i da prezubi, kao što može kod modela koji imaju zupčasti kaiš, a Roki, tvoj auto to ima. Na što treba obratiti pažnju? Da, veliki servis treba zaista, ako ga posmatramo samo u domenu peka razvoda, raditi spram toga što vam kaže mehaničar, ili 4-5 godina 70 do 100.000 km. Svakako, nije problem, niti je skupa stvar, jer kad sve to uzmemo zbirno, dolazimo do cifre od nekih 300 do 350 evra. Imamo kompletne kočnice koje, da uzmeš jako, jako kvalitetne kočnice, ne prelaze 300 evra kao trošak, ne prelazi 300 evra. Fiksni je zamajac, samim tim kvačilo nije skupo, negde oko 200 evra je. Registracija automobila je malo skuplja, 400 evra. Još jednu stvar bih dodao na sve to. Ono što je zaista važno i gde dolazi do izražaja pravi potencijal i sve na ovim agregatima jesu svećice. Tako da preporučujem da ne štedite pare na kvalitetnim svećicama, da birate zaista najskuplje, najkvalitetnije svećice za ove agregate.
Zadnji put kad sam menjao svećice čoveku koji vozi sličan automobil, potrošio je 100 evra na 4 svećice, tako da nije baš neki mali izdatak, realno retko ko daje 100 evra za svećice. Ostala je još jedna stvar, ne može sve da bude toliko savršeno, bar ne po našim nekim pogledima. Došlo je vreme da pričamo o potrošnji. E sad, bez obzira šta ću reći o potrošnji, već i sami znate šta ću reći, koje gorivo treba da ide u svaki automobil. E sad, potrošnja je od 12 do 15 litara. Međutim, bez obzira na to što ja preporučujem G-Drive 100 zbog poboljšane dinamike ubrzanja, zbog toga što G-Drive 100 čisti unutrašnje komponente motora, vlasnik ovog automobila mi je rekao jednu jako veliku zanimljivost, a to je da je on svoj automobil mapirao prema G-Drive 100 gorivu. Tako da, šta da kažem? Ja svakako preporučujem G-Drive 100, bilo da ste mapirali automobil prema njemu ili ne. Za kraj, šta da vam kažem? Ukoliko tražite za sebe nekog polovnjaka koji se poklapa sa celom ovom pričom o Hondi koju sam pričao danas, nemojte mnogo da se dvoumite po pitanju stvari koje treba da gledate, održavanje, vlasnik. I ukoliko kupite Hondu, postaćete član jedne jako toksične, ali zabavne, prelepe, emotivne zajednice koja se zove Hondaši. Hvala vam puno što ste gledali još jednu neovlašćenu proveru polovnjaka. Lupite like, share i subscribe, podržite ovu produkciju ukoliko želite da vidite više ovakvog sadržaja. Imate PayPal i naravno Patreon i membership ako slučajno, ne daj Bože, imate neke love na pretek pa da i finansijski to podržite. Šta više ja da očekujem? Rekao mi terapeut da smanjim očekivanja, tako da neću se dalje nastavljam. Ljubim vas, brat. Vidimo se. Ćao.